Mačkat, selo na pola puta od Užica do centra Zlatibora, uvek je bilo poznato vrednim i preduzimljivim stanovnicima. Jedna od njih je i Milesa Vujović, koja zbog urođenih zdravstvenih problema svoje ćerke nije u mogućnosti da svakodnevno odlazi na posao, ali je pronašla drugi način kako da uživa i da zaradi. Najviše sam volila da pravim figurice od fondana i onda tako kako je vreme prolazilo, to nije bilo dovoljno za moju finansijsku situaciju. I onda sam rešila da počnem da pravim tako te neke malo ozbiljnije stvari. Da bi povećala prihode, došla je pre dve godine na ideju da se bavi drvenarijom, ukrasima za dvorište i enterijer kuće. Moram da je vodim u školu, da je dovodim da brinem o njoj. Tako sam jednostavno morala da počnem nešto da radim od kuće da bi provodila vreme sa njom. I došla sam na tu ideju gledajući te neke slike i pokušala sam da pravim i hvala Bogu to mi je onako uspelo. Od ideje do realizacije mora proći neko određeno vreme. Primera radi, da bi potpuno uradila jednu malu lutkicu, potrebno je 8 sati rada. Većina stvari nema kako se pravi. Ja to jednostavno pogledam pa počnem da crtam na primjer na tom drvetu. I za na primjer tog malog labuda treba mi jedno 2-3 sata da bih ga od početka nacrtala kako ja mislim da treba da izgleda, sečenja, farbanja, lakiranja. I da ne računam to vreme sušenja, eto 2-3 sata možda bi trebalo. Za lutkice od prilike da sedim samo da radim 8 sati, može da se završi jedna lutkica. Milesa Vujović ima podršku svih ukućana, ali suprotno verovanju odnosima snahe i svekrve, ona najveću pomoć ima upravo od svekrve. Znate šta, ja imam mnogo veću želju da je pomognem kad vidim koliko ona se trudi da stvori nešto i da, ali ja sam bolesna, nisam baš u mogućnosti da mogu mnogo da je pomognem. Trudim se koliko može. Život zna da pred nas postavi različita iskušenja, ali kada je u pitanju zdravlja najbližih, onda svi drugi planovi padaju u vodu. Zdravlje je na prvom mestu, a Milesa je uprkos nedaćama sa kojima se kroz život sretala, našla načina da spoji zaradu i zadovoljstvo.